Zamenik gradonačelnika Zrenjanina upriličio je prijem za počasnog vicekonzula Italije i osnivača italijanskog kulturnog centra Piazza Italia Carmina Tarala. Povod za prijem bio je koncert subotičkog tamburaškog orkestra u organizaciji italijanskog kulturnog centra. Zahvaljujući na prijemu, počasni vicekonzul Italije u Subotici Carmino Taralo rekao je da je već imao prilike da poseti Zrenjanin i da se uvek rado vraća u ovaj grad. Ja već poznajem Zrenjanin, nisam prvi put, bio sam par puta i poslednja prilika je bila kada sam posetio sva italijanska preduzeća zajedno sa italijanskim ambasadorom. Kaže da je toliko bitna Vojvodina da je ambasada odlučila u Subotici da otvori jedan konzulat koji ima kompetencije za čitavu Vojvodinu koji pripada i grad Zrenjanin. Zrenjanin za nas predstavlja veoma bitan grad u Srbiji, a posebno kada je reč o Vojvodini. Čarašnji koncert zapravo treba da bude prvi u nizu saradnje koju planiramo da radimo sa gradom Zrenjanin. I ovom priliku bih želeo da se zahvalim gradu koji je sve ovo prepoznao i veruje u ovu saradnju. Ja se zahvaljujem na ovoj podršci, zahvaljujem se na ovoj poruci koju smo dobili od grada Zrenjanina, zato što ja sam ovde već 12 godina i to znači da mi Italijani koji ovde živimo, koji ovde radimo, isto tako i Italija ima veliku podršku u samoj državi i u samoj lokalnoj zajednici. Gala koncert Subotičkog tamburaškog orkestra u organizaciji Italijanskog kulturnog centra održan je u sali Narodnog pozorišta Toša Jovanović. Na repertoaru su se našla dela italijanske i srpske, tradicionalne, moderne i klasične muzike. Pre početka koncerta publici se obratio Carmino Taralo, a izvođače je publika dočekala ovacijama.